Gospodine Potiću, čekali smo i dočekali 4-1 protiv Dinama, protiv Vranja. Vranje. Međutim, ne samo pobjeda, već i ovim je osvojeno prvo mesto, odnosno napravljena je takva razlika da više niko ne može ništa. Pa jeste, već duže vreme smo ovo čekali i najzad smo dočekali. Sada možemo slobodno da kažemo da smo prvoligaši. Ja sam se prebojavao ove utakmice baš zbog toga, zato što znamo o kakvoj se ekipi radi, zato što znam kakva će ekipa da nam bude gost ove večeri. To sam znao, znači pripremali smo ekipu, ekipa koja ume da stane na loptu, ume da smiri situaciju. Mi smo nametnuli tu igru, možda ste primetili od prvog minuta, znači izašli smo duboko dole na njihovu polovinu. Bili smo nekih, bolje. Tako je, posle nekih, ne znam da li 4 ili 5 minuta se to odmah urodilo plodom. Kostić je postigao prvi gol, otvorio utakmicu, što je to bilo potrebno za nas. Drugo polovreme smo se malo, da kažem, povukli, odno, taktički smo nešto pripremili, eto, bacali su neke dubinske lopte, golman je spustio 10 ili 15 lopte dolu u naš 6. Smatrali smo da je pametnije da malo ostavimo prostor, da oni prime tu loptu pa da, znači, krenu. I mislim da je to sve odrađeno onako kako treba. Rezultat je došao taj koji je i došao. Mislim da i ta razlika između nas i njih, opet moram da kažem, mi smo prvoligaši, oni će da jure to drugo ili treće mesto, ali se matematika kaže da smo jedino mi, znači, rešili našu situaciju. Koliko bodova imamo? Mi imamo sada 37 boda, znači to je drugi? Drugi imaju 27 i treći 27, a to su ekipa Vranje i ekipa Put Inženjeri. Koliko kola ima do imamo kraja? Još tri kola do kraja, imaju jedan derbi međusobni između Vranje i Put Inženjeringa, mislim da će oni tu rešiti, mada i Wintersport se tu priključio posle one pobjede. To je već njihova stvar. Ali dobro, nema veze, sve nije to prošlo. Mogu da tako je, nama je najbitnije da smo napravili tu razliku tri kola pre kraja i sada slobodno možemo da uživamo.